Pa ja bih pre svega da se zahvalim vlasnicima restorana Porodici Đorđević, restoranu Lorenzo Kakalamba i kolektivu restorana Lorenzo Kakalamba. I šta da kažem, osim što je ovo samo postrek za dalje uspeh i za dalje rad, za dalje napredovanje. I teško je. I teško je da se dobije u suštini, svakom poslu je ono teže. Tako da, suštini laska ovo priznanje, tako da...